Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo homogenu diferencijalnu jednačinu drugog reda. Za početak ćemo videti koji je njen karakteristični polinom. S obzirom da imamo ovde drugi izvod, uzet ćemo neko slovo, recimo lambda. Umesto ovog drugog izvoda pisat ćemo lambda na kvadrat. Minus 6 puta, umesto ovog ypsilon prim pisat ćemo lambda na prvi. Znači ovo prim ćemo menjati sa lambda na prvi i plus 8y, umjesto ovog y ne stavljamo ništa, znači dobijemo ovako kvadratnu jednačinu gledano umjesto ove diferencijalne jednačine. Znači imat ćemo lambda na kvadrat minus 6 lambda plus 8 da je jednako 0 i rešavamo ovu kvadratnu jednačinu, dakle lambda 1, 2 će biti jednako 6 plus minus koren iz 6 na kvadrat je 36, minus 4 puta a puta c, znači 4 puta 1 puta 8, ili 4 puta 8 je 32 i da napišemo odmah, da uštedimo na jednom redu, lambda 1, 2 će biti jednako 6 plus minus, 36 minus 32 je 4, koren iz 4 je 2, pa to podeljeno sa 2, znači dobijemo da je prvo rešenje lambda 1 jednako 6 minus 2 je 4, pa podeljeno sa 2 je 2, a lambda 2 je jednako 6 plus 2 je 8, pa podeljeno sa 4 je 4. E sad, kad imamo ovako homogenu diferencijalnu jednačinu drugog reda, njeno opšte rešenje možemo da nađemo po formuli y jednako neka konstanta c1 puta e na lambda 1x plus c2 puta e na lambda 2x. Drugim rečima, u našem slučaju ćemo ovde imati, umesto konstanti ćemo i dalje pisati c1, c2, ali ćemo menjati ove lambde. Znači ja sam dobio da je lambda 1 jednako 2, pa ćemo tu pisati da je to e na 2x plus konstanta c2 e na lambda 2x. Umesto lambda 2 ćemo pisati 4. I dobijamo opšte rešenje ove diferencijalne jednačine drugog reda. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.